Blam. Sad misli da si gledala sva Blam. Ovde. Blam. Dođeš. Prvo ne bi se razvela nikada. Što? Pa što da gledaš sva, pustiš da ide cirkus? A vera mi da je bi. Majke mi rekla sam to. Bila bi ona 50-50. Sad misli tog cirkusa. Ja, majko moj. Čovjek traži da se razvede i da se ode vedra. Baš ovdje da si gledala sva ovde. Blam. Blam. Dođeš. Prvo ne bi se razvela nikada. Što? Pa što da gledaš sva, pustiš da ide cirkus? A vera mi da je bi. Majke mi rekla sam to. Cirkus. Bila bi ona 50-50. Zavis tog cirkusa. Ja, majko moj. Čovjek ušao u realitu. Ja. Pa to bi u stvari bila... Svi bi mislili da je to namešteno. Veruj mi da mi je to bilo možda i najveći guš da se to desilo. Svi bi mislili da je to namešteno. Je, da gledam ga da kako, eto, pravi budala od sebe. Znači, ne mogu da verujem da... I ja provedem... To je bila predveče, noć, kada on to rekao.